Plačna Liza! Ne, nema je! Neko je ukrao Plačnu Lizu! Pročitajte sve o tome! Plačna Liza! Slika vredna $1.000.000 nestala iz muzeja! Policija na tragu kradljivcima! Čitajte sve o tome! Čitajte! Sve o tome! Moramo negdje da se oslobodimo ove slike, Čedo. Ovaj panduri, znaš, vidjeli su nam kola. Dobro, Milovane. Sakrićemo je negdje u šumi dok ne prođe gužva. Znaš? A kako? Kako bi bilo u onu pećinu tamo, na primjer? Odlično. Ubaci je kad prođemo pored nje. Sada smo čisti ako nas pajkani pokupe. Šta je to, Vučko? Izgleda kao slika koja je neko hteo da se otarasi. Ej, da vidi, Vučko. Ej, pa kao da toj sirotoj ženi nešto ne valja. Cela slika ne valja. Slika je, kakva slika. Ali tačno nam odgovara, Žučko. Odgovara? Zašto, Vučko? Tačno će nam pokriti ovu rupu na zidu u pećini, Žučo. Evo što se ja toga nisam setio. Kako ti se čini, Žučane? Odmakni se, pogledaj. Pa kao da je učinila nešto za našu sobu. Naravno da jeste, naravno. Napravila ju je tužno. Slušaju, Milovane. Poslije 2 bezuspešna mjeseca policija je obustavila traganje za Plačnom Lizom. Pa to je sjajno. Sada možemo da uzmemo sliku. Tako je, Milovane, tako je. Hajdemo. Evo pećine, Čedo. Da, utrči i izdesi sliku. Požuri, Milovane, pronađi sliku i brišemo. Izgleda kao da neko ovdje živi. Eno je, evo moje devojčice. Našao sam je, Čedo, našao sam sliku. Šetnja preručko otvara apetit, za ne, Žučko? Itekako, Vučko, itekako. Biće mi veoma drago da se vratimo u pećinu i jedemo. Stoj, Žučko! Pogledaj onu dvojicu što ulaze u kola. Hej, ukrali su našu sliku. Kakvi bezobraznici. Mogli su da je dobiju samo da su me učtivo pitali. Ali da je tek tako uzmu, to je previše. Hej, momci, stanite malo. Ko je to, Milovane? To je samo neki stari Vuk. Hajdemo. Stanite, momci. Nećete nikud dok... Samo zbog ovoga zvaću policiju. Da li si čuo što ja, Milovane? Da, rekao je ružnu reč. Policija. Bolje da porazgovaramo sa njim. Promrmljao si nešto, Vuče. Jasno i glasno sam rekao. Ukrali ste moju sliku i hoću da mi je vratite. Inače ću da zovem policiju. Razumete, policiju? Hoćeš li, jel da? Tako je, siležio. Hoću. Dobro, Vuče. Hoćeš pa ćeš i da dobiješ. Daj mi, Milovane. Dobro, Čedo. Drago mi je što ste se vas dvojica opametili pre nego što sam... Promašio si, Milovane. Ajdemo, Žučane, bežimo odavde. Vučko, ako baš toliko žele onu sliku, pa neka im je. U pitanju je princip, to je naša slika. Plačna Liza će biti sigurna u kolima. Nemoj da nam pobegnu na 2 Vuka. U ovakvim trenucima kome su potrebni principi? Trči za onim teretnim vozom, upravo kreće. Penju se na voz, brže, Milovane, brže. Trči, Žučko, za nama su. Hej, Vučko, gledaj. Tunel, sagni se. Nema ih više, Vučko. Da, i dobro što ih nema. Ali za svaki slučaj provozat ćemo se do posljednje stanice. Sigurno su lepi pejzaži. Evo nas, Žučko, u velikom gradu. Uzbuđenje, svetla, reklame. Da, one propalice nas nikad neće uhvatiti.
Beži u onu uličicu, Žučko, vidjeli su nas. Ne razumem, Čedo, gonili smo ih iz ovu ulicu, a onda su iznenada nestali. Specijalno izdanje, policija je našla ukradenu sliku u napuštenim kolima. Plačna Liza neoštećena vraćena u muzej. Kako su samo mogli? Da, sad moramo ponovo da je uzemo. Hajde, Bob. Jesi li čuo, Vučko? Svakako, treba da stignemo do muzeja pre njih i da uzmemo našu sliku. Način na koji je ta slika ukradena bio je zaista izuzetan. Video sam je kako visi, zatim kad sam sljedeći put pogledao nije je bilo. O ne, ne opet. Ukraćemo tu sliku kao i prošli put. Dobro. Šta? To su one propalice. Beži u policijsku stanicu Žućane, tamo će nas zaštititi. I tako smo došli pravo u policijsku stanicu sa našom slikom. I kao građani zahtevamo da nas zaštitite. Dođe vola, pa to je Plačna Liza. A koliko će nas još dugo štititi, Vučko? Oko 6 meseci, Žučko, uz dobro vladanje. Jo, dođe vola.